Moj današnji gost u Pojačalu je Lazar Krstić i on je do sada najmlađi gost u Pojačalu. A radio je kod prethodnog najmlađeg gosta u Pojačalu. Njegova priča je veoma interesantna i ona je priča o momku koji se razvijao učeći razne oblasti dizajna da bi danas se fokusirao najviše na korisničko iskustvo i interfejs, ali kroz nekih prethodnih 15 godina je što sam, što sa bratom radio neke veoma zanimljive projekte koji su počeli kao hobi i ljubav prema sportu, a razvili se u nekoliko zanimljivih e-commerce biznisa koji su bili vrlo relevantni na lokalnom, a neki i na globalnom nivou, koje je vrlo mlad, nakon nekoliko godina razvoja, odlučio da ipak proda i fokusira se na neke druge stvari. On je jedan od onih mladih ljudi kojima se ja divim iz jednog razloga, a to je što su ispratili neke svoje snove, napravili ono što su želeli, a onda odlučili da nađu ipak dobru meru i da puste stvari koje su radili pre nego što ih iste unište. Siguran sam da će vam ovo biti interesantno ako volite sport ili ako vas zanima dizajn ili ako vas zanima online prodaja, a i u svakom drugom slučaju poslušajte kako razmišlja osoba koja je vrlo verovatno mlađa od vas. Realizaciju ove epizode Pojačalo podržala je kompanija Epson. Epson je već više od 20 godina vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene od onih kućnih do profesionalnih. Posebno vam skrećemo pažnju na aktualnu ponudu Epson Business štampača. Naime, ukoliko je došlo vreme da kupujete štampače za vaše poslovne potrebe ili da zanovite trenutnu flotu štampača koju imate, obavezno istražite koja to sve rešenja Epson nudi, jer pored zaista sjajnih štampača koji vam nude besprekoran kvalitet otiska, mnogo manju potrošnju električne energije, mnogo manje otpada generisanog u procesu, uz Epson rješenja uvek dobijete i celu paletu softvera koja se kod drugih proizvođača doplaćuje, a ovde dolazi besplatno za sve njihove korisnike. Za više informacija pogledajte businessprint.com, piše se onako kako se izgovara. Hvala vam. Ukoliko ste iz Sjedinjenih Država ili sa severnoameričkog kontinenta, Pojačalo možete svake nedelje od 20 časova po CST vremenu slušati i na viberadio.us. Novi partner našeg podcasta je advokatska kancelarija OC Law iz Chicaga. Da li imate nedoumicu u vezi sa emigracijom u SAD ili vam je potreban savjet advokata u vezi sa američkim vizama svih vrsta? Sve odgovore možete pronaći na oclaw.us ili zelenakarta.us. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tome. E pa, Lazare, dobrodošao. Bolje te došao. Ti si jedan od ljudi koji su uspeli u svom mladom životu, a ti si najmlađi gost u Pojačalu do sada, koji su uspeli u svom mladom životu da rade gomilu nekih stvari koje bih ja voleo da sam radio, samo da sam se ili rodio malo kasnije ili malo drugačije opredelio za neke stvari u svom životu. I ceo tvoj razvojni put, iako nije predug u smislu nekog velikog broja godina, jeste vrlo dinamičan. I počeo si rano i svašta si nešto zanimljivo radio, ali evo, ako možeš ti da nam kažeš u dve rečenice šta su neki projekti po kojima bi oni koji su pratili te prepoznali. E, pa ajde, pre svega hvala na pozivu i što ću da podelim ovu stolicu sa raznim mladim uspešnim ljudima. Što se tiče projekata po kojima sam prepoznatljiv, pa verujem da je to svakako Ultras Design koji mi je obeležio skoro trećinu života, meni i mom bratu. Pored njega naravno brend Patriotsko odeće Tradicionalizam, koji je takođe bio deo mog života negde oko 3 godine. I naravno sve kompanije kroz koje sam prošao i izučavao dizajnerski zanat svih ovih godina, počevši, ajde da kažem, profesionalno negde od kraja 2016. godine, kada sam već u toku studija dobio poziv za praksu u agenciji Vogue i negde već tada, ne mogu kažem, predodredio svoju profesiju, ali spontano je išlo
jedna stvar za drugom stvari i eto, dan danas se bavim dizajnom, najviše UI UX-om. A od skoro tu je još jedan zanimljiv projekat Sportski zid, koji se trudi da najzanimljivije i najupečatljivije sportske momente dočara na jedan zanimljiv način i da vam dopusti da ukrasite svoje sobe i stanove. I to je recimo i jedan od onog posljednjih projekata na koje sam letao, za koje sam bio ljubavno što ih nisam ja pokrenuo. Iako jesam imao neke slične ideje, pričali smo o tome, Straja i ja smo hteli napravimo svašta nešto, ali onda se desi život i kako to već ide obično. Na listu ideja koja je beskonačna. Ide na listu ideja i kupiš domen i ništa. Domen, TikTok, Instagram, username, pokupiš i sahraniš projekat pre nego što je počeo. Iako si najmlađi gost i iako nije mnogo prošlo od trenutka kad si bio mali, prvo pitanje je naravno naše mančmelo pitanje, šta si te obudeš kad porasteš? Da, ajde, ovo je jedino pitanje za koje sam mogu da se spremim, pogledao sam na količinu epizoda kod tebe i sad će zvučati kliša ako kažem da sam želeo budem dizajner, ali eto, dolazim iz takve porodice gde mi je majka nastavnik likovnog, stric mi je bio industrijski dizajner i negde osoba od koje sam i uvideo šta su sve negde tehničke mogućnosti u tom nekom periodu 2000-ih do 2010-ih godina, kada sam njega gledao kako 3D modeluje automobile i bavi se, ne znam, packagingom i dizajnira etikete za neke poznate sokove u tim trenucima. To je meni bilo onako wow, gledao sam kao na nešto nedostižno u tom trenutku i upravo to mi se negde naslanja na to da sam kroz osnovnu školu u početku negde želeo da se bavim prosvetom jer dosta porodice mi u prosveti, ali sam eto jako brzo poželeo da postanem dizajner iako verovatno nisam znao šta to znači u tom nekom periodu, početak osnovne škole, sredina osnovne škole, ali eto upravo je stric bio zaslužan za to što sam instalirao Photoshop sedmicu davne 2010. godine i u tom nekom periodu moje aktivnosti i oko sporta i fudbala i odlazak na Marakanu sa tatom i burazerom i sa stricem naravno, gde sam eto odlučio da onako malo seckam Nenada Milijaša i stilizujem tekstove u Photoshopu, koliko je tada Photoshop to dozvoljavao. I negde taj put me je posle naveo i odnosno sve to je bila preteča upravo iz Ultra Design i kasnije sve alate dalje koje sam izučavao, što za print, što za video, što za svakakve neke oblasti u dizajnu. I eto, ne znam da li sam ispunio svoj dečački san, ali svakako je da se dizajnom bavim i dan danas, neki bi rekli 24/7, ali eto, još uvek se ne dam. Mnogo je važno i mnogo je lepo kad je čovjek mlad, pa može. Znaš, može da izdrže, što se kaže. Naravno, kasnije dođe sad već neki period kad malo moraš da prioritizuješ, moraš malo da menjaš stvari. Mislim da si ti već negde ušao u tu priču u prethodnom periodu, ali ajmo lagano. Kada si krenuo prvi put da se igraš sa tim stvarima, imao si, da kažemo, neku vrstu uzora u svom okruženju. I to je okej. Ali, naravno, dizajn je jako široka oblast i ti se zapravo danas baviš sa, što da kažeš, sa više zanata u okviru dizajna. Ali dobro. Kako izgleda proces učenja i kako izgleda tvoje okruženje, osim činjenice da imaš u rodbini neko ko radi slične stvari, ali kao nisi baš odrasto pored dizajnerske, pa da si mogao da srećeš svaki dan ljude koji su ti inspiracije. Pa jeste, da, nisam odrasto pored dizajnerske, definitivno. Nisam negde ni otišao u tom nekom akademskom pravcu, već sam eto, već u toku osnovne škole, kasnije srednje škole, odlučio da se fokusiram na dizajn, a sam proces učenja je jednostavno išao putem
šta mi treba sada u ovom trenutku, to ću da naučim. I kao što pretpostavljam i većina dizajnera tako radi, jednostavno sam želeo da napravim nešto i nisam odustao dok to ne ispunim. Naravno, tu je onako internet pomogao najviše i početak je, ajde da kažem, bio teži jer bio i loši internet tamo 2010. godina i nešto pre toga, kada sam još i ono u selu na nekom lošem računaru na ADSL internetu pokušavao da napravim sajtove koji su tada bili jako ograničeni što se tiče i neke responsivnosti i stilizovanja, mislim, znaš i sam. Ali eto, uspevao sam da uz neki ono staromodan dizajn ipak napravim tada nešto što ispostavit će se nekoliko godina kasnije je bilo na jako zavidnom nivou, što ja to nisam znao, jer opet to što ti kažeš, nisam odrastao pored dizajnerske, pa da mi neko kaže možeš ovo malo bolje ili možeš da ideš u ovom pravcu malo više. Tako da onako on demand sam učio stvari, često ograničen nekim tehničkim problemima, jer nismo imali dobre računare, nismo imali dobre opreme, ali eto, dovoljno dobre da isprobam, mogu da kažem, skoro sve oblasti dizajna. Jedino mi malo krivo što nisam Zagrebu u 3D, ali eto, bit će prilike i... Polako mlaci dečko. Tako je, hvala Bogu, bit će prilike i za tako nešto. Tako da proces učenja je bio opet s jedne strane šarenolik, u smislu koji tip sadržaja sam dizajnirao u početku. To su eto bile neke navijačke stvari, meni za dušu najviše, jer sam tad bio pod utiskom onako tribine i tog jednog okruženja, i radio sam stvari za sebe, za svoje drugare iz kraja, i upravo što sam spomenuo malo pre, Nenada Milijaša, to sam ili Ognjena Koromana, sad nisam 100% sigurno, nije ni važno, ali imam na Facebooku, baš sam izvukao sa svog prvog profila svoj prvi dizajn gde onako isečem pod nekim gradijentom i u pozadini neki tekst. Jako mi je drago što imam taj rad i što mogu da ga pokažem. Tako da s te strane je bilo onako dosta šareno, bilo je tu i nekog dizajna za društvene mreže, a tad su društvene mreže tek dolazile i bivale sve popularnije. A sa druge strane, eto, istraživao sam neke alate kako bi radio stvari sa strane, dizajnirao za ljude iz svog okruženja, bili su to neki mali i sitni biznisi, ali sam eto želeo sam da isprobam sve u tom periodu. To je bila neka početna tačka. I mislim, taj moment gde suštinski ti iz veoma malog mesta krećeš u nešto što, zahvaljujući činjenici da internet postoji, iako još uvek nije ono što je danas, to može da vidi ceo svet, može da vidi i neko u Beogradu, ali može da vidi i neko daleko izvan Beograda ako mu bude tematika interesantna. Sa druge strane, to, možda nisi u okruženju ljudi koji se bave sličnim stvarima, ali na internetu možeš da budeš u kojem god okruženju tako poželiš i da svoju inspiraciju crpiš na raznim mestima. Ja se zapravo sećam tog perioda, recimo, mislim da sam ja 97. ili 8. napravio 3-4 wallpapera koji su bili na Delian.net. Sećam se da su bili 800 puta 600, pa ti zamisli na kakvim monitorima smo mi to gledali, ali to je bio standard koji se slao. I naravno sad ono, prošlo je skoro 30 godina, više nije to toliko bitno, ali jeste bila lepa stvar da nekako možeš da sve te svoje ono ideje pretočiš, pošalješ i onda zatekneš to negde kod nekog, posle zatekneš na mobilnim telefonima, to mi je bilo još interesantnije. Da, ono. Da, skoro sam s nekim komentarisao koliko je jači moment tada bio postati viralan kada je sve išlo peer-to-peer i prebacivanje infraredom i bluetoothom nego danas, kad baš u primjeru tih pozadina i ringtonova i slično. Pa da, skoro je neko komentarisao, ne znam da li bio u podcastu ili smo negde sedeli, pošto više ne mogu baš da podelim u životu kad se šta dešava, ali je bio taj moment kao
Kako misliš custom melodije za mobilne telefone? Pa postoje Europe Final Countdown i to je to, kao niko drugi nije probao ništa drugo. Naravno, bilo je i drugačije, ali ono komponovanje melodije na telefonu, monofonih je bilo dosta. To, to, nakresela žuta kuća, 1, 3, 3, 4, 2, lupio sam sad, ali znači, tako nešto. Ne, ne, ja i dan danas znam da zvuči retardirano, posebno zato što svi znaju da ja nemam sluha, ali ja i dan danas znam da nakresela žuta kuća ide do, do, re, mi, sol, sol, fa, mi. Eto. Fa mi, re mi, fa mi, do, re, re. Jer je to bio jedini način da ja to odsviram i dobijem ocenu koju treba, ja sam naučio na pamet i to je to, kao, znaš. Mislim, pa kao. Ali dobro. Taj neki period, recimo, početka 2000. godine jeste period kada počinju da se javljaju neke stvarno jako zanimljive, jako neki zanimljivi radovi što se tiče toga, ono, klubova za koje navijaš, pa fudbalera koji su u tim klubovima, pa si stvarno mogao da nađeš wallpaper koji nije slika koju je neko napravio, nego je neko uzeo od slike, napravio nešto posebno, dodao gomilu stvari. Čak mi se iskreno čini da mnoge stvari koje su tad napravljene nisu prevaziđene, u smislu nema to što da se prevaziđe, klasika je klasika, klasika tako izgleda uvek dobro, ali mi se čini da je to negde bio prvi trenutak, jer smo mi tad zapravo i došli u situaciju da kao možda skineš sliku od 500 kilobajta i da ne razmišljaš četiri puta da li će da pukne i ne moraš da podeliš na šest slika na ekranu, nego to sve onako na osnovnom nekom nivou fercera. I to je i meni za mnoge stvari bio idealan period inspiracije, gde sam ja suštinski, bilo i tutoriala i lepih stvari, ali bilo je mnogo situacija da ja vidim nešto, meni se to svidi, ja kažem dobro, ja sad ovo da iskopiram. Ne zato što želim da kopiram, nego zato što želim da razumem kako ga je on napravio, pa ću ja da ga promenim. Ali prva stvar je, aj ga napravim ovako isto, jer onda mogu da uporedim. Kako je u tvom slučaju to funkcionisalo? Pa funkcionisalo je slično, kao što smo ispominjali kad smo se malo raspričali malo pre. Trebalo mi je nekoliko godina, boga mi, da skapiram da je logika zapravo mnogo bitnija od tehnike. I upravo to što si rekao, da rekreiram nešto, da bih došao do sleda događaja koje ja moram sledeći put uradim, da bih došao do nečeg sličnog. I upravo je to način kako sam i naučio, recimo, vektorsku grafiku, ne znam, editovanje neko malo ozbiljnije u Photoshopu i slično. Uzimao sam opet neke slične radove ili radove koji su mi bili inspiracija i pokušavao da ih rekreiram samo eto, na brži ili efikasniji način ili nakon nekoliko puta da vidim šta bi tu moglo brže, šta bi tu moglo bolje. Što i dan danas pokušavam da objasnim mladim ili mlađim dizajnerima od mene, da je alat samo alat, koliko god to zvučalo onako grubo, ali alat je samo alat i potrebne su godine rada, izučavanja alata, bare u mom slučaju, a verujem i kod drugih ljudi, da skapiraju kojim redosledom treba da rade kako bi najbrže i najoptimalnije dostavili gotov proizvod, da ne kažem deliverovali. I to je upravo neki proces kojim sam se ja vodio. Kao što sam spomenuo malo pre, jako puno sam istraživao, jako puno je i to tržište u kom sam ja operisao u početku, tržište navijačkog dizajna, koliko god to sad zvuči neverovatno, to je bilo jako veliko tržište u tom periodu tamo oko 2010. godine, gde jako puno mladih ljudi poput mene je naučilo Photoshop, navija za jedan klub iz svog je mesta i okej, želi da nekim patriotizmom, odnosno lokal patriotizmom prema svom mestu i ljubavi prema klubu, to želi da spoji u jedan vizual koji će kasnije da reprezentuje njegovu grupu, odnosno njegovu skupinu drugara i ljudi sa kojima ide da bodri taj klub, predstavi na najbolji mogući način. To je jedna jako lepa stvar bila u tom trenutku i gde smo mi pomagali jednim drugima, pravili Facebook grupe koje su tada bile jako velike, jako popularne. I mogu da kažem sa sigurnošću da sam ja i još nekoliko ljudi u tom trenutku uredilo jedno tržište, pa makar to bio i navijački dizajn, gde smo jako rano počeli da naplaćujemo svoj rad.
u tom krugu ljudi koji idu na, koji hoće da bode svoj klub, i ali jednostavno imamo tu drugu grupu ljudi koja ne zna Photoshop, i ali im je potrebna usluga. I kako je to u početku funkcionisalo, mi smo radili te šarene vizuale za nalepnice, za zastave, za šalove, i onda su neki ljudi u znak zahvalnosti nam pošalju 10, 20, 50 nalepnica, i mi smo onako srećni, svi skupili nalepnice i veliki kolekcionari, ali u jednom trenutku sam ja odlučio da mi ne treba više nalepnice, da ono, hoću da imam više para za užinu u srednjoj školi, pa čak i krajem osnovne škole, i negde kao ono disrupcija na tržištu, ja sad naplaćujem 300 dinara za jedan dizajn za Delije Bečmen navijačku grupu. To je bilo onako potres na tržištu, gde kad na kom god tržištu se desi tako nešto, dolazi onako na negodovanje široke narodne mase, koja to radi i dalje besplatno. Kako ja to mogu, to je svetinja, to se ne dira, ali jednostavno ja sam video priliku da tržište raste, jer u tom trenutku je poseta na domaćim stadionima bila ogromna. Marakana je bila puna na svakoj utakmici, jedno je bio puna na svakoj utakmici, jednostavno bilo je, a ja sam bio u epicentru toga, jer opet srednja škola, osnovna škola, tu si onako tinejdžer na prekretnici, i ja sam samo uhvatio tu vertikalu dizajna i odlučio da operišem u toj vertikali dizajna, u horizontali recimo na viječkih rekvizita. Ja se sjećam tamo negde 2001. druge godine, treće, ono, sama činjenica da sam pokrenuo Burek i sve je podrazumevala da za određeni deo ljudi koji to zasluže svojom aktivnosti crtam avatare, to je meni bilo super zanimljivo, pixel art, trajalo beskonačno da se uradi, ali nema veze. Sad jedan AI tool to radi pa, za tebe. Pa, neka ga. Ali to je bilo kao ono, to se relativno retko dešavalo, jednom u nedelju dana ili možda više, nekad bude češće, ali ne previše. Jesam ih nacrtao opet kad pokušam crtu dosta, ali nije to sad neki ogroman broj. Ali ono što je naravno bilo, ono, ljudi su imali svoje potpise na forumima i svako je želeo da ima neki izdizajniran potpis i nešto, i ja sam to crtao i nisam bio jedini. Ali pošto sam bio aktivan i na nekim zajednicama koje su bile u oblastima koje su mene zanimale, što je sad bili ono početak pametnih telefona, Symbian i tako dalje, ja sam se i tamo ono, bio aktivan, trudio se, odgovarao ljudima na pitanja koje sam znao i slično. I naravno uvek je bila neka sekcija negde gde ljudi to kao pošalju ako žele da im neko nacrta nešto za forum, zamole da im neko nacrta, i ja sam kao, pošto mi to stvarno bilo par minuta, 10, 15, 20, nikad više, ja sam seo i crto i crto i crto, i naravno praksa je čudo, vremenom postaneš zapravo prilično dobar. I onda se dešavalo da to, eto, momak kome sam ja to nešto nacrto, e, kao, treba mi za mene za posao da mi neko uradi flyer i to sve, koliko bi ti uzeo za tako nešto, pa ne znam, pa jel ti kao, ok, 50 evra ti pošaljem, ono, ne znam, Western Unionom, pa kao 50 evra ko kuća, mislim, naravno da mi je ok, i onda krene od toga, naravno, posle dođe do dosta kompleksnijih i ozbiljnijih stvari, ali počne od toga što si ti, eto, se ja nešto besplatno napravio nekim ljudima, i naravno, ako ćemo da stavimo u Excel koliko sam ih uradio besplatno, a koliko sam naplatio, odnos nije dobar, ali je princip dobar, jer sam ja dobio praksu i veštinu i sve, i od toga je krenulo, i naravno, zaista se jako mnogo fantastičnih stvari u narednih 5 godina desilo, zahvaljujući tome što mi nije bilo teško pola sata dnevno da crtam za neke druge ljude nešto što mi se sviđa. Jer sam nekako uvek imao taj odnos da u zajednici je jako važno da ako želiš da zajednica raste, da ima smisla, da svako da svoj doprinos da svima bude bolji. Pa su neki ljudi se bavili time da napišu neke recenzije, da urade neke unboxinge, da postave neke aplikacije krekovane ili ovakve ili onakve, ili da odgovaraju ljudima na pitanja, a ja sam radio šta sam znao od toga, najviše sam znao da nešto nacrtam ili elementarno isprogramiram. I kao, prosto, to je bilo to, ili da ono pomognem kao
čistač koji sklanja gluposti, banuje ljude i slično. Ovaj, i uvek je nekako to bila varijanta. Hajde ja da uradim šta ja mogu da ljudima bude bolje i da se nadam da će opet još neki ljudi to uraditi i uvek to bude 5%, ali 5% je dovoljno da stvar napreduje. I 20 godina kasnije čini mi se da se princip nije drastično promenio, osim što su stvari postale mnogo masovnije, mnogo je veći broj ljudi svuda. Ovaj, kako se kod tebe priča širila izvan okvira to? Društva neposrednog i da, slično. Pa, mislim, upravo ta stvar sa kojom sam krenuo, odnosno taj MVP naplate ovaj, dizajna za navijačke grupe u Srbiji, se onako proširio dosta dobro i u tom nekom periodu kraja osnovne škole, početak srednje, ja tu dobijam neke kao sigurnije klijente u tom trenutku, neke fake shopove Zvezde i Partizana kojima je potreban dizajn u tom trenutku za, za prodavnice, za online shopove i tu sad već imam onako sigurnu mesečnu zaradu od 3000 dinara koja onako mi menja život u tom trenutku, ali tu počinjem da cenim nekako taj odnos i nisam znao šta je, nisam, koncept klijenta mi je bio u tom trenutku nepoznat, to su bili ljudi za koje ja radim, nisam mogao da razdvojim sad, radim za tebe jednu, za njega na mesečnom nivou, to mi je neko sve bilo na gomili, ali upravo zbog toga svega to je kasnije otišlo u pravcu da ovaj, se, smo, sam zatvorio tu jednu, ajde da kažem, regionalno sam se prvo fokusirao na Srbiju, naravno, ovaj, kasnije su tu došli neki ljudi iz regiona i, ajde da kažem, te prve slovenačke pare preko PayPala, ovaj, tih prvih 30 evra, od kojih sam verovatno platio fee 10, ali su sigurno dosta promenili u tom trenutku i gde odlučujem da počnem da delim svoje radove na internetu, do sada to nisam radio, do tada, pardon, i opet u nekom onako u piku Facebook stranice u tom trenutku ovaj, odlučujem da pravim Facebook stranicu i ovaj, nekoliko godina kasnije Instagram i to se nekako sve zarolalo dalje ovaj, u pravcu da od jedne male navijačke grupe u Srbiji dođe čak i do Ligi šampiona u ovaj, gde gledamo naše zastave na stadionu Tottenhema utorkom ono, iz stana, dok su te iste zastave prošle kroz, kroz naš stan. Ovaj, ali to je, ajde kažem, već neka četvrta ili peta faza celog projekta, ali u početku je svakako sam iskoristio taj MVP i čim sam dobio, da kažem, potvrdu sa tržišta da to funkcioniše, da ljudi zapravo hoće da plate kvalitetni dizajn. To je meni bilo onako fascinantno i ono što si ti rekao malo pre, ok, hoću da vidim kako je on to napravio, da mogu ja i posle da onako razgranam to i da pokušam da kreiram ja nešto slično, možda i bolje u nekom trenutku, čak i ako nisi tehnički sposoban za tako nešto. I onda to što si ti crtao custom avatare, ne znam, ja sam nudio bolje čikice, bolje fontove, bolje ilustracije, bolje teksture za dizajnove i tako dalje i tako bliže. I kasnije se to razvijalo opet koliko god sam tehnički bio sposoban da ja to guram dalje. Ovaj, i u tom trenutku prelaska sa Facebooka na Instagram zapravo dolazi do ključnog trenutka gde Instagram služi kao portfolio projekta gde su ljudi to prepoznali i stižu prvi upiti ljudi iz Evrope da li štampamo XY stvar. U tom trenutku to su bile nalepnice i zastave i čini mi se poneka majica i u principu ja nisam imao pojma ništa o štampi do tada. Apsolutno ništa, to mi je bilo onako prazan papir kad mi neko stavi kao štampaš zastave, nemam pojma da li štampam, ali sam odlučio u tom trenutku da se dokažem da štampam naravno i da pokušam da to završim, ovaj, gde su neki ti prvi klijenti, ajde tako ću ih nazvati, došli sa Kipra, došli iz Nemačke, opet preko Instagrama,
I gde ja se trudim da to dostavim koliko god je u mojoj moći da pošaljem iz Srbije za jednu Nemačku, za jedan Kipar, gde uspevam to sve da postignem i da naplatim i PayPal i u tom trenutku nisam ni punoletan, jurcaj u banku, poklon kartice, Visa, PayPal, nepoznato, niko ne zna da mi odgovori u tom trenutku šta mi je potrebno da zapravo mogu da povučem pare sa PayPala. Interesantno je bilo da su ljudi sa Kipra recimo slali novac u koverti koji je igrom slučaja stizao na moju adresu i ja sam onako svaki put bio očaran kako se to desi. To je Web3 slanja pouzeća. Oni šalju pare, onda ja šaljem gomilu koverti kao poklon za Kipar, ono, u pošti ulazim nogom kroz vrata jer me poznaju svi, znam ko radi u kojoj smeni. Onako bilo je to dosta interesantno sa te logističke strane. Doći ću kasnije do još nekih zanimljivih informacija, ali u tom trenutku mi je bilo bitno da to funkcioniš. Jedna zastava mesečno meni donosi 30 eura, ja sam bio jako srećan zbog toga. Nisam više se, to jest više sam prelazio onda na tu stranu, manje na dizajn, ali u tom početnom periodu fokus je bio da nekom prodam i dizajn i fizički proizvod, što nas je kasnije, odnosno samo mene u početku, a kasnije će se pridružiti i Burazer, dovelo do toga da eto tu se zarola po koja zastava iz Evrope, po koja nalepnica se pošalje za Sloveniju i slično. Došao je i taj prvi i najbitniji upit iz Velike Britanije, gde je jako strastveni navijač Portsmouta iz Engleske poslao upit meni tada za 1500 nalepnica i jednu zastavu koja je bila velika kao moja soba, recimo 3 metra puta 2 metra. I ja sam naravno tu sad uzeo Excel tabelu i stavio koliko mene to košta, koliko naplaćuje konkurencija u Velikoj Britaniji. Iskapirao da ja mogu baš mnogo da zaradim ako dam mnogo manju cenu od njih, što je meni bilo fascinantno u tom trenutku. Ali upravo njegova poručbina je bila neka prekretnica i mogu da kažem sigurno pozicioniranje, spontano pozicioniranje na britanskom tržištu, gde ja uspevam pomoću štapa i kanapa da pošaljem sve to za Veliku Britaniju. U tom trenutku zastavu šaljem kao poklon, nalepnice šaljem preko poznanice, preko neke druge pošte, to ide kao knjiga, šalje se za Veliku Britaniju, to stiže. Igrom slučaja ja sam se naravno loše preračunao u svemu tome, u računici za dosta, u najviše. Ja tražim gospodinu iz Portsmouta da doplati novac za još poštrine i on prihvata to, što je meni bilo fascinantno u tom trenutku. Gde je imao razumevanja za jednu anonimnu Instagram stranicu da im uplati novac putem PayPala i da ima poverenje da će to zapravo da stigne kod njega na adresu. Ali kao što sam rekao, ta poručbina je negde bila prekretnica, jer nakon njegove poručbine dolazi još jedna, druga, treća. On preporučuje prijateljima i nekako stranica kreće u tom pravcu, odnosno projekat kreće u pravcu u početku onako stidljivo, ali kasnije onako sigurno grabi ono top 3, mogu sigurno reći top 2, kasnije mesta na Google-u za neke ključne reči što se tiče tog materijala koji smo mi prodavali. I kao što sam spomenuo malo pre, došli smo do toga u jednom trenutku da gledamo sa Ćaletom Ligu šampiona sredom i sad igra Tottenham, možda čak bilo i otvaranje novog stadiona, i kao naša zastava koja nam je bila prošle nedelje ovde u sobi, sad je na RTS-u je gledamo iza gola i kao momci pevaju sa tom zastavom i kao mi smo kao ok s tim, znaš, kao ne znaš kako da se postaviš. Pa eto, nije loše. Nije loša stvar, kao tvoja stvar koja je prošla, ono koja je zapravo napravljena u Srbiji i sašivena i oštampana i spakovana i kroz kuću ti je prošla, sad je gledaš na stadionu koji je verovatno vredi stotine miliona dolara u najpopularnijoj ligi na svetu. Mislim, ceo taj moment koji mislim da je ključan za celu stvar, naravno da si pustio da prođe dovoljno vremena,
da nisi insistirao na nečemu da ti se odmah desi rezultat, jer da jesi, tebi se desio, a da si ono radio ono što voliš i da su bili gomila tih nekih upita i free i za neki smješan novac, ali da si ti gradio portfolio koji te preporučuje, jer kad neko dođe i vidi da je neko napravio nešto jedinstveno, a treba mu to, dovoljan broj ljudi kada to vidi kroz vreme, desit će se prva porudžbina. Svaka porudžbina te dalje preporučuje za neku novu, veću i ozbiljniju priču. Sad, naravno, ja zaista i najiskrenije smatram da je potpuno u redu da svako sve proba tako što proba i vidi šta će da se desi, pa onog trenutka kad to postane nešto što je stabilno i sve, da onda to legalizuje, napravi od toga biznis i sve ostalo. I mislim da najiskrenije da je to princip po kome bi trebalo da se vode svi i sa one zvanične strane, jer, znaš, poenta je da nekoga podržiš ako možeš, da mu daš krila ako možeš, ako ne možeš, da ga ne zakolješ. Jer nikad neće poletiti ako svakog zakolješ na dobar dan. Potrebno je vreme za takve stvari posebno. To je naravno lepo i taj moment kad ti nešto svoje vidiš negde, mislim, sama činjenica da ti vidiš nešto što si napravio, da ga držiš u ruci je velika stvar. A da ga drži neko drugi u ruci na stadionu je još veća stvar. Ali kao, to je pakao, zato što je to fizički proizvod, ima hiljadu načina da se ošteti u procesu, da ovo, da ono. Ja se sećam, ja sam pre više od 15 godina, ali otprilike to je neko slično vreme, ali 15 godina, ja sam na eBayu naleteo na sliku Erika Cantone, koju sam mnogo voleo i koja je bila potpisana. Sad, ja sam prilično siguran da nije bila originalno potpisana, nego je tako oštampana, ali je bila to što ja hoću. I naručio, nije bilo ni nešto preskupo, nije bilo ni jeftino, ali je bilo mnogo lepo uramljeno i sve, i naravno stiglo je polomljeno. Znaš, nije niko tu ništa specijalno loše uradio, ali staklo je puklo i naravno izgrebalo je sliku i sve, ja sam se smorio strašno. Čovjek mi je poslao novu sliku, drugačije spakovanu, samo sliku, pošto je ram ostao okej, samo sam staklo ovde rešio. I kao i dan danas imam to i čuvam, ali to je ono, to je problem sa fizičkim proizvodima. Posebno ako se šalju odavde, posebno ako se šalju u nekoj većoj količini. Pa i rad ovde sa štamparima je svoj pakao. Posebno ako ti ne znaš, a ne znaju baš ni oni to što tebe zanima. Oni znaju ono što rade svaki dan, ali kad mu ti dođeš i pitaš nešto novo, to su sve problemi. U kom trenutku se ta priča uozbiljava izvan okvira samo ono, Instagram stranice, poruka i svega toga? Pa da, to je zapravo, to je trenutak kad se moj burazer priključio u celu priču. To je došlo do nekog nivoa gde sam ja digao neki onaj WordPress sajt standardno, proizvodi neki obični, dok je konkurencija u tom trenutku već imala platformu na kojoj si mogao da dizajniraš, i na osnovu toga što si dizajnirao, jednostavno uz neke male finese ti dobiješ proizvod koji je 90% kao što si ga ti zamislio, samo ga oni onako alajnuju. I to je tamo neki period 2016. godine, recimo, gde sam ja sad izgradio community veliki na Instagramu i imam neki bazičan sajt i... A sad gledajte da te vratim na jedan trenutak, kada si izgradio community na Instagramu. Koje su sve aktivnosti podrazumevale to? Jer kao, ok, proizvod jeste bitna stvar, ali nije dovoljna da bi ti sad buildovo community. Da, ono što, mislim, i dalje mi je to fascinantno, a i tada sam jako puno učio o tome, jeste ta njihova kultura u fudbalu, jer onako dijametralno je suprotna u odnosu na našu, i njihov koncept navijačke zastave i naš koncept navijačke zastave je totalno suprotan. I upravo zbog toga gde oni kupuju zastavu i naručuju za svako novo gostovanje, za svaku utakmicu, za jednu sobu, za drugu, za posao, meni je bio onako interesantan, i upravo zbog toga smo dolazili do ljudi koji stalno naručuju,
što je nama bilo, to jest meni u tom trenutku, bilo onako čudno, jer bio sam iz sezona, ok, sad je naručio zastavu, neće ga biti neko vreme, ali on dolazi posle dne nedelje, naručuje novu. Ovaj, i u tom nekom piku Instagrama gde su još mogli da se koriste oni growth hackovi 2016. i 17. mi smo izgradili profil od desetak, možda čak i do 20.000 ljudi koji su onako vole da podrže, vole da preporuče i nekako to je nekako napravili smo samo održivu zajednicu koja pomaže jedni drugim, pomaže jedno drugoj na konto dizajna, dele resurse, koriste naš sajt kao alat i slično. Ovaj, tako da to nam je bio neki moment gde su ljudi bili radi da podele to što su napravili preko naše platforme. U početku je naravno to išlo ručno preko poruka i DM-a, ovaj, gde sam ja to sve peglao sam i ono, trudio se da im ispunim želje. Ovaj, ali moment baš gde prelazimo sa tog običnog sajta Instagram DM-a na ozbiljan sajt je tako negde momena 2017. godine gde moj burazir ulazi u celu priču, dižemo kompletno novi sajt po uzoru na konkurenciju, dajemo alat ljudima da se igraju sami, ovaj, isključujemo tradicionalnu srpsku metodu primanja poručbina u DM, ovaj, totalno. I u tom trenutku krećemo da skaliramo ceo biznis. Onako, jedino ciljeno u tom cijelom procesu je bio website gde smo znali da možemo da uradimo to što ima konkurencija, odnosno da budemo platforma u kojoj će navijač Liverpoola da dođe na našu platformu, izdizajnira svoju zastavu i da je za dva meseca nosi u Istanbul na finale Ligi šampiona. To nam je, ajde da kažem, bio ceo user flow, ali negde najbitnije je bilo da im što više olakšamo to korisničko iskustvo, jer ono što nas je diferenciralo u odnosu na konkurenciju jeste što smo imali mi taj startup pristup i trudili smo se da ne budemo štamparija, ovaj, klasična, jer i nismo nikad bili, mi nikad nismo imali svoju proizvodnju, uvijek smo bili middlemeni, ovaj, i upravo u tom pokušaju da ne budemo običan shop i obična štamparija, što je naša konkurencija uglavnom bila, ovaj, mi smo napravili, odnosno taj community nam je dao vetar u leđa da dignemo novi sajt i to je kasnije išlo, ovaj, ono, puta 10, puta 100 i onda je u jednom trenutku došao i Google na naplatu. Ove, gde smo se, da kažem, klali uvek za prvo mesto, ovaj, sa konkurencijom, što je onako bilo jako interesantno da onako dva mladića iz predgrađa Beograda se kolju sa decenijskim biznisom štampe u Britaniji. Konkretno oni su bili i dalje su situirani u Velsu i odatle tu im je centrala. Ovaj, ali su jednostavno, tu su njihov domen je footballflags.co.uk i ne možeš puno se boriš protiv toga, koliko god da je njihov sajt lošiji, naš je bio bolje optimizovan i tu smo se negde klali i ovaj, upravo nam je to kasnije donelo onako nove klijente, nove customere i slično. A kaži mi, pošto smo zanemarili taj deo potpuno, a mislim da nije loše da te malo vratim, šta se dešava sa školom, faksom, svim tim nekim stvarima, ono, preseljenjem, svim stvarima koje idu uz to? Pa, znaš kako, mi smo, to je ja konkretno, to je to osnovna škola u Batajnici, tu kreće onako to interesovanje za dizajn, nastavak školovanja u Zemunu, u Zemunskoj gimnaziji, to me negde, da kažem, izvuklo iz geta, ovaj, i otvorilo vidike. U toku srednje škole postajem član jedne sjajne organizacije Unije srednjoškolaca Srbije, ovaj, i to mi zapravo daje onako puta 10 širinu pogleda na svet, gde sam onako kao jedan zatvoreni navijač iz Batajnice sada upoznajem
onako liberalno otvorene ljude koji su spremni da razvijaju neke projekte pod pokroviteljstvom nekih fondova iz Evropske unije i slično. Tu mi onako daje jednu širinu. Tu upoznajem sjajne ljudi sa kojima sam prijatelj dan danas, između ostalog upoznajem i Nikolu, koji mi je kasnije dao priliku da dođem na praksu u agenciju Evoke. A paralelno sa tim pozivom na praksu, ja sam bio student prve godine matematičkog fakulteta. Svi se pitaju zašto matematički fakultet, zato što sam bio jako loš učenik zemunske gimnazije i nisam imao puno poena. I negde opcija je bila da ja sad uzem da nabubam matematiku i upadnem na matematički fakultet, jer paralelno sve vreme me je i zanimalo i programiranje. Bio sam, da kažem, ne mogu kažem dobar, ali solidan u tome, neka takmičenja u osnovnoj školi i slično. U srednjoj školi malo manje, ali eto, bio sam onako, imao sam interesovanje za to u odnosu na neke druge predmete u srednjoj školi. Odlučujem se za upisivanje na matematički fakultet. Prijemni jako neuspešno. Budem 800 i neki na listi, 500 ljudi odustane, ja ipak upadnem na taj matematički fakultet i odlučim, ok, ovo je znak, ajde, 500 ljudi otpalo, otišlo na ETF i na FON, ajde sad ti da zgrabiš to i da kreneš na faks. Uposlam na neki smer, čini mi se statistika ili tako nešto. I kreće moje studiranje. Sa par drugara iz srednje škole idem zajedno na faks. Ide to svojim nekim tokom. Ja tu sad pravim neke solidne rezultate, barem meni deluje tako, kao neko ko je onako jedva upao, dajem neke ispite u početku, čistim prvi semestar, što je onako bilo fascinantno, barem meni. I eto, na kraju prvog semestra dobijem priliku za praksu. I tada nisam to rekao roditeljima da sam to uopšte dobio. Već odlučujem da to prihvatim uz konsultaciji sa Strahinjom, mojim bratom. Prihvatam poziv za praksu i naravno 3 meseca ja od 8 do 12 ujutru idem na praksu u agenciju, a popodne od 1 do 8 uveče idem u studenjak da učim i da jedem u menzi. I uspevam sve vreme da to nekako balansiram i cherry on top, Ultras Design se i dalje razvija u tom trenutku. Treba da se vodi to i nekako uspevam da sve to balansiram. Ali već eto, početkom 2017. godine počinje drugi semestar, neki ozbiljniji predmeti. Ja ostajem u agenciji da radim full time grafički web dizajn. I već polako vidim onako kako se približava leto da nema leba od obe stvari, dakle morat će da strada ili fakultet ili posao, ali znajući sebe, znao sam šta će da strada, stradao je fakultet u tom trenutku, gde sam ja na letu odmah nakon prve godine, imao jako jednu zanimljivu situaciju gde sam recimo u junu imao 4 od 7 položenih ispita, što je onako solidan broj i falilo mi je 2 poena da položim i tu neku geometriju koju sam zacrtao sebi, ok, ako položiš geometriju ideš dalje, ako ne položiš pravimo neki novi plan. Tako se i desilo, nisam položio geometriju, puštam da prođe leto da iskuliram, saopštavam roditeljima da napuštam matematički fakultet u isto vreme kada i moj burazir napušta ekonomski fakultet, tako da onako, dali smo im žišku u sličnom periodu. I nakon toga odlučujem jednostavno da ne odustanem kompletno od svoje akademske karijere, jer sam imao kolegu koji je tada isto prešao sa ekonomskog na višu elektrotehničku školu, koja je meni u tom trenutku zvučala jako interesantno, jako moderne predmete i smerove imala u odnosu na neke druge popularnije fakultete. Odlučujem da se prebacim jednostavno tamo, pokušao sam na jedan smer, nisam uspeo, prebacio sam se na neki drugi. I to je išlo nekim svojim tokom, ali eto, i to sam nakon godinu i po dana odlučio da pauziram, jer eto, izvukao sam iz toga zaista dosta nekih korisnih stvari,
Što se tiče dizajna, što se tiče malo web developmenta, mi je otvorilo i dalo neke temelje da kasnije mogu sam svašta da isprobavam, razne neke tehnologije, ali eto onda već u drugoj godini kada sam dobio priliku da uzimam predmete sa drugih smerova, to mi je oduzimalo dosta vremena, morao sam da idem fizički i eto jednostavno sam odlučio da to opet stavim po stranu i da nastavim da se razvijam dalje kao dizajner. A kaži mi, taj moment dolaska u agenciju, okay, to jeste i, da kažemo, početna faza cele priče agencijske za Evoke. Ali taj dolazak u agenciju podrazumeva ono, izlazak iz, naravno, zone komfora, ali i ulazak u neke stvari sa kojima se nisi sretao. Biti dizajner u agenciji ne mora nužno da bude preterano teško, za ljude sa iskustvom, može da bude teško, ne mora da bude, ali je takvo da često od tebe očekuje da radiš stvari koje ranije nisi radio. Posebno što kako je sve postalo mnogo više digitalno, tako smo došli do toga da ima mnogo više stvari koje se radi. Nekad ti ono, imaš klijenta koji je neki FMCG, nemam pojma, čokoladica ili nešto. Brate, to je jedan billboard u 3 meseca i par ono reklama po novinama, opet 3 komada u 3 meseca i to je to, nema više toga. Sada imaš situaciju da je to 20% mesečno plus gomila nekih banera, plus gomila dodatnog materijala gde je okej, ti dobiješ možda neku osnovu za sve, ali zapravo mnogo često je parola snađi se. A za snalaženje je poželjno da imaš mnogo iskustva i onda ide dosta lakše. A kad ga nemaš, kako ide snalaženje? Pa ide teško. Mislim, hvala Bogu da ide teško, jer kad dođeš u agenciju mladu, u kojoj je 15 mladih ljudi željnih da gine zaista u tom trenutku, onako dosta je to izazovno, treba organizovati, treba postaviti procese tako da bude što je lakše moguće i koliko god je uopšte moguće. Ali eto, opet, imao sam, ajde da kažem, gomilu, odnosno neku gomilu iskustva iz svoje neke perspektive koje sam radio do tada. To je opet najviše iskustvo iz Ultras dizajna, ali drugo najveće iskustvo do tada mi je bilo, vratit ću se opet na Uniju srednjoškolaca Srbije, gde sam prvi put se susreo sa nekim timskim radom, sa procesima, sa radionicama, sa sastancima. Negde sam imao taj, premostio sam, ajde tako da kažem, taj neki agencijski osjećaj gde se nisam prvi put susreo sa tim nekim konceptima. I to mi je bila dobra odskočna daska za sam rad u agenciji. Ali kada dođeš u mladu agenciju gde su 3 mlada dizajnera koja u zbiru znaju jako puno, ali pojedinačno je to onako, ajde da kažem, siromašno kad se ogoli. Mi smo sedeli jedan do drugog i više radili kod ovog drugog nego kod sebe u želji da podelimo to malo znanja što smo imali u tom trenutku i ukoliko ja vidim da se kolega muči sa nekim alatom koji ja poznajem bolje, ja sam trčao brže bolje da mu pomognem kako bi onako u zbiru mi bili jako efikasniji i jako brži u radu. Ali u tom trenutku to što si rekao, dizajniranje sajta, pa uz sajt ide 30 objava za društvene mreže, ide leaflet, flyer, billboard, a možda i, ne znam, city light na autobuskim stanicama, a za sve to nemaš key visual koji će da ti da neke smernice, pa onda obrni, okreni 1000 rundi untitled, 2 final PSD-ova, za koje se uvek trudiš da ih struktureš na početku, ali jako brzo odustaneš od toga jednostavno. Ali mislim da shodno našem tadašnjem iskustvu onako jako smo se trudili da se adaptiramo. Svaki novi projekat, svaki novi klijent, svaki novi sajt ili aplikacija ili nešto treće,
gledali smo šta smo uradili loše prošli put i kako bi mogli to da unapredimo za sledeći put. Nekako nismo se vezivali ni za neke metodologije, alate i slično, sva što smo isprobavali u tom periodu. Ovaj, naravno, najviše bili vezani za ono Adobe ekosistem, kao i svi dizajneri u Srbiji, verovatno. Ali eto, drago mi je da se danas to malo menja, pa vidim da ljudi koriste Figmu, recimo, i za razne neke stvari, a ne samo za sajtove i aplikacije. Ali u tom periodu, eto, trudili smo se da isprobamo svašta, da bilo je tu i grešaka raznih koje su i koštale i bile teške za sažvakati, jer kad si mladi dizajner od 18-19 godina i dođe ti direktor firme i kaže da si napravio grešku, koja firma napravila trošak od 200 eura za, ne znam, jelovnike za restoran gde si za losu sastavio 200 dinara, a ne 2000, i gde je to moralo opet u produkciju da se pušta, to onako jako utiče na tebe kao individu koja je u razvoju i koja se trudi da ne pravi te greške, ali eto, jednostavno u tom trenutku verovatno ni firma, ni ti kao pojedinac nisi sposoban da napriš neki proces u kom će te greške da budu svedene na minimum. Tako da... Vidi da ti kažem, 20 i kusur godina kasnije ja i dalje vidim slovnu grešku nakon što oštampam. To ti kažem. Da, samo što sam naučio da prvo oštampam kod sebe. E, odlično. I onda pogledam i kao, aha, da, da. I kao gledam i kao, ovde što nije okej. Okay. Šta ovde nije okej? Okay? Pa ova dva slova su ti zamenila mesto. To, a nije bilo šanse. Koja dva slova? Nije bilo šanse da se vidi. I onda skapiraš da, znaš, to su ono, mislim, naravno, kontrola, proces, da se prođe proces, po nekoliko puta, da. I to je reč to. Reč koju sam najviše puta čuo, ono, protekle godine, proces i na kraju uvek izađemo iz procesa i... Ok, u paraleli se dešava cela priča sa Ultrasom, mm-hmm. I ta priča se lepo razvija, a vi postajete stariji i pametniji. I ono, nalazite druge načine da ta priča se razvija i raste. Ta priča je stvarno porasla na jedan jako ozbiljan nivo i ok, ono, bottom line je, vi ste taj biznis prošle godine prodali, ali bih voleo da ono, prođemo kroz neke ključne tačke šta ste vi tu naučili, zato što opet sada, ovo o čemu sada pričamo nema veze sa dizajnom. Odnosno, tako. Ima veze sa dizajnom, ali dizajnom kao biznisom, a ne dizajnom kao vrstom primenjene umetnosti. Tako je. Šta ste, kako je to išlo i kako ste vi to, šta ste radili? Pa šta smo radili? Radili smo sve i svašta. Ovaj, od igle do lokomotive, najviše u tom segmentu automatizacije i optimizacije opet procesa. Od početka do kraja, gde si spomenuo malo pre taj rad sa štamparijama. U našem slučaju mogu da kažem da smo onako došli, to da smo bili enterprise korisnici svih štamparija sa kojima smo sarađivali, ovaj, gde smo imali to neko domensko znanje i što se tiče dizajna i printa, i onda smo mogli da sarađujemo sa štamparijama na jako zavidnom nivou i gde su štamparije volele da sarađuju s nama, jer su dobijale sređene fajlove, ono, print ready u svakom trenutku i sa nekim očekivanim rokovima bez nekog pritiska. Ovaj, i mogu sa sigurnošću da kažem da smo mi uživali u radu sa štamparijama i da su oni uživali s nama, jer opet napravili smo proces, imali smo, ovaj, doneli smo neke predloge, ovaj, kad, kako, šta se radi i na koji način, i dobijali smo, da kažem, pozitivnu povratnu informaciju sa njihove strane. I to je ono upravo čemu smo se najviše, na šta smo se najviše fokusirali svih tih godina, jeste upravo unapređivanje celog procesa, jer taj biznis, ovaj, od početka pa do sve prodaje je prošao mali milion faza. Ovaj, ja ću pokušati se dotaknem samo nekih, ovaj, gde, recimo, uhvatit ću se recimo za štampu nalepnica. Mi smo u početku sami sekli nalepnice skalpelima, znači donesem kući 30 tabaka, 30 puta 40, ja sam dokon posle ono, školice, i seckam to, pakujem dalje, šaljem, burazir piše
rukom na kovertama adrese ovaj mladih Engleza i kasnije to nosimo u poštu, svaka se ono kasnije prekucava na komp i slično u pošta, u pošti. Ovaj i pošta je upravo i jeste treći ono treća karika u lancu koja nam je dosta pomogla i mogu i sigurno da kažem i za poštu da ja često branim poštu ovaj u moru ljudi koji onako bacaju drvlje i kamenje na poštu jer isto i sa njima smo imali sjajnu saradnju i čak aktivirali sa njima u našoj lokalnoj pošti u Batenici neke usluge koje oni do tada nisu radili. Znači oni su u pošti su te usluge postojale, ali jednostavno iz te jedinice u kojoj smo mi, koja nam je bila najbliže, jednostavno ih nisu koristili i onda mi je drago da smo barem jednoj maloj pošti u jednom prigradskom naselju u Srbiji pomogli da ono radnici se unaprede ovaj, nauče nešto novo, a naravno i mi sa njima. Ovaj, na stranu to što smo za Novu godinu i Božić nosili čokolade ovaj, za mir u kući kad im okupiramo jedan šalter sredom dok isplaćuju penzije, ali eto, moralo je da stigne sve za Ligu šampiona. Ovaj, ali upravo u celom tom ludilu sa štamparijom, sa poštom, pa ajde, hoćemo tu da ono, ubacimo neki express delivery, pa ajmo sad, imamo neki FedEx, imamo neki ovaj, kako se zove ovi drugi, DHL, ovaj, pa ajmo saradnje sa njima, ovaj, ali upravo ono što si rekao, malo pre fizički proizvod uvek ima neka svoja ograničenja i koliko god da ti optimizuješ procese, uvek ćeš da lupiš neki limit. Mi smo te limite lupali nekoliko puta, ovaj, u početku smo lupali limite slanja kao fizičko lice, ovaj, pa smo dobili onako alert iz pošte, e, ok, premašili ste limit, ajde kao otvorite firmu pa se vratite, mi otvorimo firmu pa se vratimo, pa tu neke druge peripetije, popunjava i carinske deklaracije, šalju fakture na engleskom, šalju fakture na srpskom i slično. Ovaj, gde smo opet u svom tom procesu naučili dosta ovaj, i kao pravno lice tu se malo upgradeovali u celom tom segmentu gde smo ovaj, bili da kažem, jako veliki korisnici i imali smo u jednom trenutku dve štamparije sa kojim smo aktivno sarađivali, jedne su bile za zastave, druge za nalepnice i treći glavni ajde, izvođač naših radova bila je upravo pošta. Ovaj, i paralelno sa svim tim logističkim poteškoćama i izazovima koje smo onako uspešno rešavali, neki brže, neki lakše, ovaj, trudili smo se da paralelno razvijamo i platformu, odnosno website koji je postajao sve bolji, ali često smo onako dolazili u situaciju da ne izbacujemo bolje fičere, ne unapređujemo korisničko iskustvo jer ne možemo da postignemo logistički ovaj, količinu poručbina koja nam pristiže u tom trenutku, recimo 2018-2019. godina. I kada smo po hiljaditi put lupili neku prepreku što se tiče logistike i same proizvodnje i dostave i slično, ovaj, pokušali smo prvi put da egzitujemo ceo biznis, to je bilo negdje 2019. godine, gde smo u potrazi za, ajde da kažem, ono, akviziterom našeg biznisa, zapravo naišli na novog partnera, gde smo mi, onako nekako nezahvalno je, mi smo došli i kucali na vrata konkurentima u tom trenutku i bili jako otvoreni da oni jednostavno samo otkupe biznis od nas, jer smo onako bili iscrpljeni sa logističkim ono, problemima sa kojima smo se susretali i to iznovno lupanje nekog krova glavom onako prekipelo nam, ja tako da kažem, ali dobra stvar se izrodila iz te potrage za nekim ko će otkupiti biznis od nas. Došli smo do partnera ovaj, novog koji će nam biti partner u naredne tri godine i ovaj, koji će na kraju i otkupiti biznis od nas prošle godine. Tako da u tom trenutku kada prebacujemo kompletnu logistiku i proizvodnju na Veliku Britaniju i postajemo malo klasični ovaj, dropshipping,
print on demand, ajde tako da ga nazovem. Opet vraćamo se na to da konačno nemamo punu sobu koverata i zastava i ono, mogu da spavam na krevetu bez da mi padne 100 nalepnica na glavu, ali tim izmeštanjem biznisa u Veliku Britaniju, nažalost, nismo više plaćali ono, u Srbiji ove domaće proizvođače, ali eto, barem smo našli opciju koja nam je donosila manje glavobolje i, ajde da kažem, mnogo lakše i mnogo optimizovanije za održavanje, gde smo sa tim partnerom kasnije razvili onako prijateljski odnos, kako to ide, gde on radio sličnu stvar koju smo i mi radili, samo na manjem nivou, i mi smo njemu praktično bili ono ključni klijent u celom tom partnerstvu. Ne, mislim, ono, jeste tužno to da nemaš više lokalnog proizvođača i sve, ali ako stavimo to u malo drugačiju perspektivu, realnost toga je da se to nije desilo, biznis bi se ugasio, tako da taj lokalni proizvođač bi svakako ostao verovatno bez posla, jer fizički nije bilo više moguće da to radite, a na ovaj način naravno možete mnogo bolje, brže, lakše da skalirate stvar dalje. Voleo bih da, ako možeš, podeliš sa nama neke tu ključne momente, neke lepe trenutke. Ok, prvi je bio Tottenham, ali mislim da ljudi nisu svesni skale o kojoj pričamo, zato što sve ovo trenutno deluje kao igrala se dva burazera i eto, to je bilo simpatično i sve, ali mi pričamo o skali koja je zapravo jako velika. Pa jest, da. Mislim da, skala je onako nekako često bila i van naše kontrole. Mi često nismo radili ništa povodom marketinga mesecima. Jer počeli smo tom Instagram stranicom, prešli kasnije na novi sajt, pozicionirali se na Google i slično, ali opet najviše je tu dolazilo ono marketing od usta do usta i slično, gde smo dolazili u trenutak kada mi prodajemo recimo 100 do 200 zastava mesečno, 5 do 10 hiljada nalepnica mesečno, gde recimo pred Evropsko prvenstvo prošle godine i čini mi se januara prošle godine, koji je generalno mrtav mesec za e-commerce, nas bukvalno zove telefonom naš partner i da nas pita šta se dešava, odakle imate ovoliku poružbinu. I mi smo mesecima pokušavali da ustanovimo šta se desilo tu onako u pozadini, za šta nismo obavešteni, ko nas je negde šernuo ili podelio, ali na kraju nismo došli do tih informacija. Videli smo na Google analitici neki spike nakon kog je analitika posle bila onako malo oživlja nego ranije, ali i dalje nismo znali šta se desilo u tom januaru. Ali da, skalu smo nekako jurili, ali nikad nismo sad planski pravili neke ciljeve dugoročne ili projekcije za narednu godinu i slično, jer opet imali smo mnogo smo se više bavili rešavanjem problema oko logistike nego skaliranjem biznisa i ajde da kažem adaptiranjem biznis plana ili Da, ali mislim, ono što sam teo da kažem negde kroz to je, mi pričamo o hiljadama stvari kroz period od nekoliko godina, hiljada stvari koje su ti prošle kroz ruke. Yes. I onog trenutka kad su prestale da ti prolaze kroz ruke fizički, siguran sam da je to ono, da ti je laknulo i da je bilo veliko olakšanje, i znam taj moment ono kad ne moraš da rasklanjaš stvari da bi mogao da legneš u krevet. Ali da, pričamo o tome da je to postalo nešto što vrlo brzo i da je vremenom još se razvijelo i sve, ali da je prevazišlo jako davno taj moment da je to jednom u nedelju, dve dana se neko javi nešto. Ne, to je svaki dan neka količina posla. Pa sad ti ih jesi,
omogućio im da oni dobar deo posla urade za tebe, pa da ti samo treba nešto eventualno da središ ili možda čak ne ni to, ali i dalje pričamo o nekoj ozbiljnoj količini posla i pričamo o tome da kao dok niste doneli logičnu i ispravnu odluku i dobili mogućnost da to uopšte možete da uradite, kao to su bile, to je bilo mnogo nekih paketa koje samo da treba da ih odneseš do pošte pa ti se život muči. Jeste. Da, mislim, opet vratit ću se na reč proces, naravno, koju smo, na koju smo se najviše negde fokusirali upravo zbog toga, jer smo u tom lancu stakeholdera kroz koji je jedna porudžbina morala da prođe, taj lanac je bio ogroman i mi smo pokušavali da godinama i godinama ga nekako skratimo i da taj prostor za grešku dovedemo na minimum. Ja tu u početku ono, idem autobusom na Dorćol po zastave, vraćam ih za Batajnicu, pakujem ponedeljkom i četvrtkom u 5 do 8, čekamo da se otvori pošta da bi bili prvi, ostavljamo kese, prekrstimo se, šaljemo post eksportom, i čekamo customere da se jave da je to uspešno stiglo i od početka, od kada on uđe na naš sajt pa sve do kraja dok mi ne zatvorimo taj ciklus prođe jako puno vremena, jako puno tih sitnih stvari se desi i to je nešto na šta smo se u principu najviše fokusirali, da što više taj proces skratimo, pa čak i kasnije kad smo se otarasili tog dosadnog dela pakovanja, fulfillmenta klasičnog, kad je soba prestala da nam bude magacin, čak i tada smo u jednom trenutku dobili pojačanje još jednog dizajnera i jednu osobu za, da kažem, support i malo marketing. I tada smo se trudili opet da sa partnerom i odnosno sa ekipom koja nam je to sve izvodila u Londonu, da napravimo takav put jedne porudžbine da nekako sve teče kako valja. A imate već jednu stvar koja oduzima dosta vremena i poslove i sve, i odlučujete da pravite još nešto. Da. Šta? Zašto po Bogu? Pa nemam pojma, iskreno spisak ideje je onako podugačak, što verujem da i kod tebe je slučaj, kao i kod svih kreativnih i mladih ljudi. Kako se upustim u nešto novo dok traje tri paralelne stvari, nemam opravdanje, možda odgovor na to pitanje uopšte, ali eto, ta negde sve stvari koje smo pokretali ili koje sam ja pokretao nekako bile su prvenstveno za mene. Pa i sam Ultras Design bio je za mene, jer meni su trebale zastave za moju ekipu iz zgrade i trebale su mi nalepnice da ih lepim po pragu na ekskurziji. I negde kasnije, kada su došli i drugi biznisi, kao što je tradicionalizam, ja sam onako želeo neke majice da prodajem, da ispunim svoju još jednu dečačku želju, da lansiram neki brand garderobe, a od skora je to i Sportski zid, koji mi je tu onako najsvežiji i opet onako želim da obeležim Mitrovićev gol u Portugalu tako što ću ga okačiti na zid i ne znam gde će ljudi da skiniraju QR kod i opet i pogledaju video i prožive taj moment, a opet kroz neki dizajn koji je blizak ljudima koji su igrali Football Manager, recimo, to su te tačkice 2D gde verovatno nikad neću biti 3D lik u igre 3D menadžer, već će mi tačkice biti uvek primarne i opet ja kao neko ko igrao i Football Manager i Top 11 i jako pratim sport, nekako to je nekako
kombinacija svih stvari koje mene interesuju, a opet sad već pozamašno znanje u e-commerce-u mi je pomoglo da to jako brzo zarolam, gde sam i svoju neku zajednicu ljudi koju sam izgradio godinama i na drugim društvenim mrežama, između ostalo na Twitteru, gde sam pre nego što sam lansirao ceo projekat zapravo odradio jedan customer research spontani, gde sam pitao navijače Zvezde da mi kažu kojih 5 golova je njima obeležilo život. I ja sam ručno uzeo svih, bilo je preko 150 odgovora, ja sam ručno uzeo, otvorio Excel i davao poene, ne znam, Pavku protiv Liverpoola 1 poen, 2, 3, 5 i došao do prvih 10 proizvoda koji ću da napravim za Sportski zid i to mi je negde bio MVP. Posle kad sam dobio pojačanje u ekipi, onda smo se odlučili da onako dodamo i Partizan i reprezentaciju. I druge sportove. I druge sportove polako ubacujemo, da, najnoviji je tenis. Ali ima tu još zanimljivih momenata koje ćemo sigurno pokriti iz drugih sportova, odbojka, vaterpolo, rukomet, to su i dalje naši sportovi, dok ne pređemo na fudbal jednom za svagda. Ali eto, da ne boksuziram. Tako da eto, uvek su ti projekti bili nekako sinergija mojih interesovanja i mojih sposobnosti da nešto tu prespojim i da to izađe na tržište. Jednu stvar da te pitam, zato što mi nekako deluje kao logično, možda grešim, ali raditi na projektu kao što je bila priča sa zastavama je okej, ali u suštini nije baš najkreativnija stvar na svetu posle nekog vremena. Donosi novac i novac je lepa stvar. Ja sam veliki ljubitelj. Kolekcionar, što se kaže. Podržao. To je sve okej, ali kreativac koji dođe u situaciju da nema kreativni ventil, nego se vrti oko u nekoj kolotečini nečega što je zanatski zanimljiva stvar i s vremena na vreme dođe neki upit koji je super cool, pa ti drago jer je neka čudna priča, čudan grad, čudan klub, neobična poruka, šta god, nije dovoljno. Bar ja to tako nekako gledam. I meni je uvek ta potreba za tim ventilom se u suštini dešavala onog trenutka kad se zasitim jednom vrstom posla, imam potrebe da se izrazim na neki drugi način. Pa da li sad to što se ja izrazim ima smisla, ili je to samo ja ću podelim što je meni zanimljivo, to je priča za sebe, ali mislim da je negde, da je zapravo i ovaj izlet u majice, igranje sa tim, naravno, Sportski zid je opet druga priča, Sportski zid je čista emocija, to je ono, bez daljnjeg, da. Svima jasno, ja sam 100 puta rekao, meni je drago što nisam išao da gledam Zvezda Liverpool, zato što bi umro, znači, vrlo jasno, umro bi i to je to. Ja sam za United 30 godina i meni je svako ko postigne go protiv Liverpoola, velika sva, posebno kad je Pavkov, jer to je opet potpuno neka ono nenormalna energija i sve. Ali taj moment sa majicama, znaš, kompleksno je, drugačije, komplikovano je. Znaš, kad smo pričali, recimo, ono, krećeš u neku priču, pa ti interesantno, pa napraviš za drugare, pa to su sve neki XL-ovi i L-ovi, pa nešto, to iskombinujete sve. I onda dođeš do toga da ljudi hoće, treba im, hoće, i ti razviješ matricu proizvoda. Kad razviješ matricu proizvoda, shvatiš da ako imaš 5 majica, ti u principu imaš 40 proizvoda. Što je pakao. Ako ima po 2 boje, imaš 80 proizvoda. I uvek će da fali onoga čega u tom trenutku je nestalo. Bez obzira na to što ono postoji distribucija i 90% yes. ljudi su ono, L, XL, yes. nema veze, ono, kako je to prosto, tek prvo, ono, šta su ti bile ideje za motive, kako si tu skockao od čega ćeš da kreneš i kako si tu priču razvio i kako je ona napravila svoj exit? Da. Pa u principu tu sam bio, ajde, za nijansu pametniji u odnosu na Ultras, i opet sam to pokrenuo kao neki onako, za početak to je bio dizajn projekat, uopšte nije bio brand, niti je bila prodavnica od samog starta, niti sam ja to tako zamislio, što je
Znaš, ja sam onako mam testovao sam sebe, iako nisam u tom trenutku znao šta to znači, verovatno. I onda sam u principu tamo negde početkom 2019. godine, bila je 20. godišnica bombardovanja, to je 24. mart, i ja sam negde želeo da, to jest repetitivno iz godine u godinu, na taj datum iste slike kruže internetom. Mene to frustriralo, jer je to onako jedan veliki datum za našu istoriju, za našu državu, i mene je frustriralo što nemamo ono adekvatan i preklan dizajn koji kruži internetom i onako da ima neku težinu. To su uglavnom bile neke pikselizovane stare fotografije, mutne, nikakve, i nekako na taj težak dan dodaju još težu notu. I onda je moja ideja negde bila da spojim taj negde prvi motiv koji sam zapravo uzeo iz Marlonove pesme jedne, Žao mi je, i gde sam te neke prve motive zgrada na Ušću, CK, Generalštab, Most u Novom Sadu i Most u Grdelici, čini mi se da su bila prva četiri motiva, izabro njih kao onako, možda je ružno reći, ali razglednicu neke fotografije koje se najčešće pojavljuju vezano za taj period, i uz neke dizajn trendove u tom trenutku dobio krajnji proizvod jako brzo koji se koristi i dan danas kao osnova celog brenda. I gde sam ja to inicijalno podelio na svom privatnom profilu, ta četiri storija, tada story bio jako popularan, još uvijek nisu bili Reelsovi i TikTokovi, podelio na svom profilu, i na petom storiju jednostavno napisao ljudima da sam ja autor ovih radova i da bi mi bilo drago da šeruju. I taj dan ja sam otišao na trčanje, odradio prve radove, okačio na Instagram i ono, ništa, kao nedelja, casual, idemo dalje, spremamo se za ponedeljak. Međutim, te radove je podelilo preko 50 ljudi i tagovalo mene privatno, što je meni bilo jako i veliko iznenađenje, gde sam to ponovio isto par dana kasnije sa nekim sličnim motivom. Čini mi se da je bio vezan za čuveni nevidljivi avion u Buđenovcima, koji je to imao i taj neki naš onako prkosni šaljivi moment, i jako dobro se uklopio u template, i nastavkom rada na tom templateu dalje sam skapirao da mi pije vodu za sve teme koje mogu da prikažu našu tradiciju, kulturu i istoriju, čak i neke teme koje su jako, odnosno manje popularni, jednostavno su kroz našu istoriju, i njima sam kroz moj novi format pokušao da dam na značaju. I onda to je trajalo sad neki period, ajde da kažem, to je bio MVP, gde inicijalno sam imao jako dobru saradnju sa jednom štamparijom iz Jagodine i pre tog projekta, i upoznat sa modelom print on demand, i u želji da ponudim ljudima sve motive koje se nalaze na stranici, taj model mi je najviše pio vodu, jer ko što ti kažeš, ne možeš, ja sam imao preko 200 motiva, to bi bilo preko 1000 majica sigurno, zapravo mnogo više, loše sam pomnožio, ali nije ni važno. I onda sam ja pustio par meseci da se priča razvija samo od sebe, ulagao sam jako malo vremena u to, na nekoj stranici kad mi izađe na današnji dan, ne znam, rođen Branko Radičević, ja onako u pauzi između posla odlučim da napravim recimo dizajn za Branka Radičevića, podelim uz neki opis, da li ga smislim sam ili preuzmem sa nekog s Wikipedije, malo preuredim ili slično. To je nekako otišlo ono u svet, u dizajn formi, i onda sam u trenutku kada je došao prvi upit za majice, odnosno kada sam dobio poruku na Instagramu da li radite majice, opet kao i za zastave, kada nisam radio zastave i dobio upit, ja sam rekao da radim, i to mi je bio okidač kojim sam kasnije razvio i prodavnicu, online prodavnicu,
i potrudio se da ponudim ljudima sve, sve motive koji su bili dostupni. U paraleli sa svim tim, to su sve tvoji hobi, oni jesu značajni i važni, ali u suštini ti si fokusiran na to da gradiš karijeru dizajnera. Sa jedne strane, taj rad u agenciji, to jeste uglavnom grafika, social i sve ostalo i nije, ja to doživljavam pre svega kao jako puno mehaničkog rada bez nešto previše prostora za kreativnost. Nekad imaš potrebu da rešiš neki problem ili da izmisliš nešto, ali u suštini vrlo je kratkog daha bilo šta što napraviš i to potroši čoveka, prosto je tako. Ti si se u nekom trenutku refokusirao na to da radiš UX i UI, koji su mnogo više inženjerska stvar, gdje naravno da dizajn jeste važan, igra svoju ulogu, ali suštinski korisničko iskustvo ne zavisi toliko od toga kako će neko nešto da nacrta, dokle god je pismeno, mnogo više zavisi od toga kako će da ga osmisli i organizuje, što je jedna potpuno drugačija priča, ali verujem jako dobar izbor za tebe. Sad, kako prosto ono, kako se desi taj switch? Ok, u agenciji radiš sve, jer radiš sve, to je to. Da, ali pa, zašto si se fokusirao i kako ti je teko taj deo karijere? Da, pa i u agenciji od početka bilo je negde prilike da se radi i na UI UX-u na nekom bazičnom nivou i negde sam se trudio da grabim te projekte jer su mi negde bili interesantni od samog starta, da malo pobegnem od tog print i social media dizajna. I onda i u tom periodu početka karijere, tamo negde 2017. I čak i u toku te prve godine ja sam imao priliku da dizajniram sajtove, da dizajniram aplikacije. Ali sam se to ubrzo nakon toga, to što si rekao, skillovi su najrazličitiji mogući za jednog dizajnera u marketinškoj agenciji. I meni je bilo jako drago što sam dobio priliku i da se bavim i malo UI UX-om, tada ne znajući mnogo o tome, ali bilo mi interesantno. Ali ono što je bilo dosta bitno jeste da sam se ja bavio korisničkim iskustvom kroz moje side projekte, ni ne znajući šta je korisničko iskustvo. Ultras je upravo i najbolji primer za to, gde smo mi pravili neke custom analitike korišćenja tog našeg glavnog tula za dizajniranje, prioritizovali elemente na ekranu u odnosu na to kako ih oni koriste, izvlačili podatke koji templatei su nam najpopularniji, jer su svi print fajlovi prolazili kroz da kažem, moj tastaturu i miš, pa sam mogao da izvučem tu neke podatke i kvalitetne i kvantitativne, gde smo mogli da uvidimo neke paterne i u tom nekom ranom stadijumu projekta i gde smo mogli kasnije da, ajde kažem, poboljšamo to korisničko iskustvo za korisnika kako bi on sve to brže i bolje odradio. I onda kasnije, kada sam se kompletno fokusirao u nekom trenutku na UI UX i počeo da učim šta je to onako teorijski, i onda sam počeo samo da povezujem, ovo sam radio isto to, samo nisam znao se tako zove, gomila stvari u tom procesu, tako da mi je to negde dalo taj vetar u leđa, jer sam zapravo imao gomilu iskustva, a da nisam bio ni svestan toga, samo sam se full fokusom na product, odnosno UI UX design, strukturirao taj to praktično znanje koje sam imao u tim projektima i zapravo mogao malo da ga formalizujem i da stanem nekako iza njega nekim odlukama koje nisu bile samo moj lični osjećaj koji sam do tada koristio, koji je često bio tačan, ali eto nisam imao neki veći argument od toga, ali onda eto u tom trenutku kada bacam fokus na to kompletno, onako dobijam poslednju slagalicu u mojoj karijeri dizajnerskoj i nekako odlučujem da se bavim time kao primarnim poslom i ono sve u cilju da
ono, se ljudi brže registruju na bilo šta što dizajniram. Dajem primer samo, ali ovaj, to mi je bila neka, ajde kažem, sinergija praktičnog znanja koje sam pokupio do tada, ovaj, onako gerila znanje, ovaj, što se kaže, i kasnije kada sam počeo teorijski to malo da izučavam, pa mi je sve dobilo nekako veći smisao. Ne, ja stvarno mislim da je ono, najbolja stvar koja može da se desi je da postoji ta sinergija između strukture zanata, veštine koji se dobija ono jednim, tako reći, akademskim procesom i snalaženja koji dolazi kad te neko baci u vatru i kaže jebi ga sad to napravi, ne znam kako, ali napravi i ovo sad iz nekog razloga ne radi, ajde provali zašto i ajde provali kako da ga popraviš, a da ne slomimo sve ostalo. Znaš, i zapravo magija nastaje kad se te dve stvari spoje, jer ni jedna od njih sama za sebe nije dovoljno dobra. Akademija bez nekog realnog znanja u principu je super za razgovore uz čaj, ovaj, sa sredovečnim ljudima, a gerila je gerila i gerila nikad neće biti dovoljno dobra na duge staze, ona je super da ti nešto premostiš i prebuđiš, ali znaš, yes, niko ne želi da živi, niko ne želi da prelazi most koji je nastao na taj način. E, tako isto niko ne želi ni da koristi dugoročno servis koji je napravljen tako. On mora da bude testiran tako, jer u svakoj drugoj varijanti je to neisplativo, preskupo i prekomplikovano i nema lakši i bolji način da testiraš da li su te hipoteze ispravne. Ali kao, ono, napravi, vidi da radi, onda ga napravi kako treba. Tako jer je, lepo, mislim, je kad se napravi kako jest, treba. Gerila upravo i služi za, pa mogu reći da zasigurno može da pokrije MVP fazu i da testiranje može da se izvede jako, jako brzo. Ukoliko imaš onako skila i znanja da to istražiš dovoljno dobro. Gde si ti sad sa poslom? Odnosno, kako bi sad opisao, pošto si se ovaj, oslobodio jednog dela projekata, gde si ti sad sa poslom i šta su negde tvoji planovi za dalje? Trenutno radim kao UI UX dizajner u jednoj nemačkoj kompaniji koja ima ovde predstavništvo. Full fokus, kao što si rekao, na UI UX i celu tu ovaj, ceo taj segment dizajna. Ovaj, tako da tu sam trenutno. Što se tiče drugih stvari, tu je naravno Sportski zid, ovaj, kao stvar koja onako živi i raste, ovaj, zajedno sa celim timom. Ovaj, tu se uvek krčka nešto u pozadini. Ovaj, jedna od takvih stvari jeste i dizajn zajednica, ovaj, koju sam negde, mogu da kažem, formalizovao, jer ona zapravo postoji dugi niz godina, gde sam ja sa nekim dizajnerima koje sam poznavao ovaj, privatno, zapravo održavao neki odnos i kontakt, sve u cilju razmene znanja i razmene znanja i iskustva iz raznih oblasti dizajna, kao što smo rekli, ima ih mali milion. Ovaj, tako da, što se tiče planova za dalje, nisam ih napravio, ovaj, nisam napravio godišnju listu, ovaj, ali svakako ono, full fokus na ove stvari koje trenutno imam, ovaj, naravno uz usavršavanje i dalji rad na teorijskim stvarima koje sam ispustio svih ovih godina. Šta bi bio tvoj neki savet ljudima koji razmišljaju na sličan način na koji si ti razmišljao kada si ulazio u projekte? Ovaj, i šta bi savjetovao nekome ko prosto ima priču koja mu je draga, ali ga prilično opterećuje i ne zna šta s njom da radi i kao jako je teško pustiti, malo je manje teško pustiti za novac, jer novac je lepa stvar, ovaj, ali vrlo često ljudi zato što nisu u stanju da puste, učine da nešto propadne, jer oni više ne mogu da ga izguraju i volao bih nekako, znači ono, jako si mlad, a mislim da si uradio neke prilično hrabre stvari
i volao bi prosto da podeliš ono kako izgleda ta cijela priča. Cifre i ostale stvari me ne zanimaju, više me zanima onaj unutrašnji osjećaj i proces pregovora, dogovora, ono šta je tebi bitno, šta je bilo bitno drugoj strani, kako ste se dogovorili da te stvari nastave da žive, a da ti rešiš sebe ono dva velika kamena. Jasno, pa da, dva velika kamena su možda najbolji izraz za to. Upravo iz razloga jer ti biznisi su onako postojali godinama, na moju veliku sreću postoji dan danas. I nakon trenutka kada sam prestao da budem deo jednog i drugog, oni su nastavili da žive punom parom i da se razvijaju. A upravo pitanje koje sam verovatno najčešće puta dobio nakon što sam ono podelio tu informaciju da sam izašao iz oba projekta, bilo je pitanje jel ti žao? I nikad nisam znao kako da odgovorim na to pitanje jer nije mi bilo previše žao. Negde sam se fokusirao na to kao da je to dobra odluka za mene, i za nas u slučaju Ultrasa, i verovao sam da je ulog puštanja tog projekta, odnosno prodaje projekta, i benefit koji će da dođe nakon tog uloga mnogo veći za mene karijerno i da će mi doneti mnogo više nego da upravo da se zarobim u nekom tom međuprostoru gde sam i na oba projekta negde osetio da sam se istrošio, ako najiskrenije, da sam lupio neke svoje limite i da sam inovirao na tim poljima koliko god sam mogao, i da sam jednostavno morao da pustim projekte u našem slučaju oba prodajom da bih mogao da se fokusiram na neke nove stvari, da istražim neke nove, neki novi format sadržaja, neke nove probleme, izazove. Tako da moj savjet bi generalno bio ljudima koji, ajde kažem, muče, ne znam da li je to prava reč, ali koji stagniraju, jednostavno nekad je bolje pustiti. Mislim, to će se isplatiti, u mom slučaju se isplatilo, gde sam puštanjem ta dva biznisa, mislim nije puštanje, ali oslobađanje moje lično, dobio mnogo više sa druge strane u nekom karijernom razvitku i mom ličnom razvitku, gde to vreme, odnosno koliko god ti optimizovao procese i izlazio iz operativnog dela posla, svih tih godina to ti stoji na leđima. Znači, koliko god da ja zaposlio novog dizajnera i novu osobu za support, ja sam i dalje vlasnik toga svega i to mi stvara neki pritisak, a jednostavno čovjek se zasiti svih tih godina i trudi se da inovira koliko god je moguće, ali jednostavno dođe se do kraja. I u našem slučaju to je bila jako dobra odluka, najviše karijerno, i jer smo negde praktično smo napravili vagu šta će nam doneti i u šta ćemo moći dalje da se usmerimo kada oslobodimo jedan deo dana u našim životima. Ja stvarno mislim da je taj trenutak koji se desio, da je možda mogao da se desi kasnije, možda je mogao da se desi ranije. Tu sad ima raznih parametara i svega, ali da je suština u tome da ste vi u tom projektu za vas napravili pun krug. Tako je. To ne znači da taj projekat ne može da sad ono, se revampuje kroz nekog drugog i da neko drugi neće doneti tu vrstu nove potrebne energije, da on neće, možda, mislim, on će i prirodnim putem rasti svakako, ali i da neće možda da se pretvori u nešto 100 puta veće uz nečiju tuđu energiju, ali da je za vas ono ciklus suštinski završen. Yes. I da je bilo šta drugo u suštini verovatno značilo stagnaciju za vas, ali što je mnogo važnije ako pričamo o nekoj vrednosti, stagnaciju za projekat. Tako je. A u vreme u koje projekti koji stagniraju vrlo brzo gube šansu da ostanu konkurentni. Jeste, mislim, da, konkretno spomenuo si reč ciklus i da smo završili jedan ciklus koji je zapravo bio mnogo pod ciklusa, upravo
iz razloga što smo nekako nekoliko puta iz pepela digli ceo projekat i uspeli da se izborimo sa gomilom problema, i onda kada to nekoliko puta uradiš, onda taj neki put koji ne znaš koji je po redu već je zapravo poslednji put i treba da se podvuče tu neka crta. I da se neko novi bavi nekim novim problemima. Tako je, upravo. Kojima i svežu energiju i nema ono traumu od ranije i sve ostalo, i ima jaku motivaciju da tu priču pogura još koji stepenik više. To je i ono kad imaš talentovanog košarkaša ili fudbalera koji voli svog trenera koji ga je napravio najviše na svetu, ali pravi trener u jednom trenutku kaže: sine, vreme je da odeš tako dalje, je, a ja ću i dalje da te volim kao što sam te voleo i do tako sad, je, ali je, za tebe je potrebno da odeš dalje da bi napravio još tih nekoliko stepenika više, i posebno za projekte koji su to, ne mogu da kažem samo hobi, zato što nisu bili hobi jer jesu biznis, da, jesu krenuli, ali jesu side projekti i nije nešto gde ti sebe vidiš za 40 godina da to radiš. Ili 20. Tako je, tako je. Lazare, hvala ti. Mislim da je ovaj, za najmlađeg učesnika, mislim da je priča bila vrlo interesantna i poučna, i sam taj moment da si suštinski ono self-made man koji je napravio neke sjajne stvari i koji je mnogim ljudima koji vole slične stvari kao i ti ulepšao neki dan, neko iskustvo, nekima možda i više od toga. Mislim da si napravio već veliku stvar, a da ima još puno vremena da, da uradiš još nešto, još nešto ovaj, sjajno. Najtoplije preporuke za, za Sportski zid kao projekat, zato što mislim da je zaista jedan neverovatno lep, uredan i kulturan način da istakneš nešto što ti je zaista važno, jer mi smo deo zemlje i podneblja gde su te stvari možda jedino čime možemo da se pohvalimo i jedina stvar zbog koje se tako radujemo godinama unazad. Yes. Tako da hvala ti na tome što održavaš ovaj, sećanje na to i podsjećaš. Prošli smo ono vreme kad smo kupovali Tempo da bismo imali poster na zidu. Ja više ni ne znam da li postoje mesta na kojima možda kupiš postere, košarkaše i slične stvari, ali mislim da ovo je jako dobra zamena, jer ovo zamenu možeš da staviš bez obzira da li imaš 7, 11 ili 25 ili 40 godina na zidu. Tako je, hvala tebi na pozivu, bilo je zadovoljstvo moje. Ovaj, a da, upravo to, sport je neka naša zvezda vodilja bio svih ovih godina. I baš sam skoro sa Burazerom komentarisao kako već 15 godina Đoković igra finale nedeljom, i to je ako obeležilo mnogo života ovaj, svima nama, a pored toga i mnogi drugi sportski momenti koji eto, sad mogu da budu na vašem zidu. Hvala ti još jednom. Hvala vama što ste nas slušali. Nadam se da vam je bilo interesantno. Pratite svoje snove, nađite način da se njima bavite, pa možda od njih bude nešto, a ako ne bude, makar ćete imati stvar koja će da vas leče kad završite svoje dnevne obaveze. To bi bilo to. Mi se čujemo i vidimo ponovo naredne nedelje.